Više od 200 kladionica je u krugu od 150 metara od neke škole. Grad Beograd traži od direktora obrazovnih ustanova da naprave spiskove. Sledi postepeno uklanjanje. Ako se zakonom ne zabrani da se maloletnici klade, izmeštanje kladionica dalje od škola neće pomoći. To je psiholog Žarko Trebješanin rekao gradonačelniku Draganu Đilasu i ostalim učesnicima rasprave o problemu kockanja mlađih od 18 godina. Ja se zalažem zaista za drakonske kazne i to ne krijem, koji treba budu i 10 puta veće nego što su sada. Svi znaju pravila. 1. januar je dan do kada smo završili ove sada tehničke stvari, dobili nove zakone, oni počnu se primenjuju i mi kažemo živimo u gradu u kojem su naša deca maksimalno zaštićena. Vlasnici kladionica smatraju da ne bi trebalo samo oni da budu na udaru, već da treba zabraniti i druge igre na sreću za maloletne. Smatraju da nema suštinske razlike između binga ili lotoa i klađenja na fudbalske utakmice. Imamo veliki problema sa maloletnicima, oni dolaze sa roditeljima, oni se bune zašto ne mogu da ulaze, kao da znaju svoja prava. Znači, mi im zabranjujemo ulaz, ali kamera ga snimi, novinar ga vidi, on sedi unutra, vi nemate pravo zakonski da ga izbacite. Od početka školske godine u Beogradu je zatvoreno 17 kladionica, a 3 su njihovi vlasnici sami zatvorili. Petar Gajić, Fox televizija.